Poštovani predstavnici medija, dobar dan i dobrodošli na konferenciju za novinare koju smo organizovali povodom predstavljanja novog šefa stručnog štaba i novog sportskog direktora fudbalskog kluba Vojvodina. Kao što mi je verovatno već poznato, novi trener Vojvodine biće gospodin Slavoj Đorđević, trener ekipe Radnika iz Surdulice u prošloj sezoni, a novi sportski direktor biće gospodin Ljubiša Đerski, uskorašnji sportski direktor fudbalskog kluba Spartak i bivši fudbaler Vojvodine. Pored našeg novog trenera i novog sportskog direktora, sa nama su danas prisutni i predsjednik fudbalskog kluba Vojvodina, gospodin Radoje Psamrtić, kao i član upravnog odbora, gospodin Ljubomir Abrov. Priliku da vam se obrati, najprej dajem predsjedniku fudbalskog kluba Vojvodina, gospodinu Radoje Psamrtić. Hvala Miloše, dobar dan svim predstavnicima medija i prvo što moram da kažem to je da je fudbalski klub Vojvodina u jednoj izuzetno teškoj situaciji, a svi znate povod, izgubili smo velikog čoveka, velikog sportskog radnika i sportskog vizionara Milana Kosanovića. To je nešto što će za nas biti vrlo, vrlo teško i nadoknaditi i treba će nam naravno vreme za to. Međutim, fudbalski klub Vojvodina je veliki klub, moramo dalje, moramo svi zajedno, tu prvenstveno mislim na nas koji smo s ove strane stola, a također i na vas medije, zajedno da krenemo da Vojvodina što pre nađe snage da sve ovo premosti i da idemo dalje, jer nama prvenstvo, da kažem, bukvalno počinje već za pripreme za prvenstvo i samo prvenstvo počinje već za nekoliko nedelja. Ono što smo mi planirali, to smo i uradili. Nama je trebala nova energija, nama je trebala mladost, nama je trebalo nešto najbolje što ovog trenutka možemo na našem tržištu da potražimo i nađemo kao rešenje. Prvu stvar koju smo uradili, to je da nam Ljubiša Đurđevski, nama vrlo poznat, naš čovek koji je 5 godina bio van fudbalskog kluba Vojvodine, dođe kao čovek koji je imao fantastične rezultate i kod nas pre Spartaka, a i 5 godina radeći u našem prijateljskom klubu Spartak. On je imao još 1 godinu ugovora, međutim naši prijatelji iz Subotice su razumeli našu tešku situaciju i pomogli nam da se sportski direktor i mi kao klub dogovorimo da odmah krenemo da radimo, jer i sami znate da je nama veliki broj igrača van ugovora, da moramo da radimo na tome brzo i još jednom hvala fudbalskom klubu Spartak. A sa Ljubišom smo pričali 5 minuta. On je stari Vojvođanin, stari znalac kluba i čovek koji će nam naravno u budućnosti biti stožer svih sportskih aktivnosti. Što se tiče šefa stručnog štaba Đorđevića, on se sam preporučio odličnim radom sa mladim igračima u Crvenoj zvezdi, zajedno sa našim pokojnim sportskim direktorom Kosanovićem. Tu su napravili jedno zajedništvo i mi smo razmišljali da taj rad nastave, međutim, poslije tog nesretnog događaja, on se prepučio tim radom, a posebno odličnim rezultatima koje je napravio u opet našem prijateljskom klubu Radnik iz Surdulice. Dogovor i sa njim nije dugo trajao, to smo brzo sklopili kockice, rekli smo šta su naši jasni ciljevi, šta je to što Vojvodina očekuje sledećih godina. Oni su prihvatili i sada je na nama zajedno da te ciljeve ostvarimo, koji neće biti ni malo laki, ali mi ćemo to, ja sam siguran, uspeti i ja sam siguran da ovo iskustvo i mladost koje imate ispred vas će biti budućih par godina nešto što će doneti
i novu viziju futbala i nove boljitke. Hvala vam. Hvala, gospodine Samardžiću. A sada ću se moliti da se obrati novi sportski direktor, odnosno prvo gospodine Dušan Đerić. Pre svega da dodam na vizeta sportari. Moram se navizati na predsjednikovu priču o mom pokojnom prijatelju Milanu Kosanoviću. Svi znate da mi ljudi imamo neke naše planove, cilje u životu. Ja kad sam saznao da je Miša došao ovde, ja sam ga zvao Miša, kad je došao ovde, ja sam imao neke svoje cilje da jednog dana dođem se rađeno zajedno. Mi smo mnogo slično razmišljali tokom niz ovih godina koje smo se poznavali. Nažalost, njega više nema, ali šta je tu, moramo ići dalje. Druga stvar, moram reći da ja moram se zahvaliti na bivšem klubu, na čelu sa gospodom Draganom i Nikolom Simovićem, što su mi zašli u susret i dozvolili mi da na poziv Vojvodine vratim se u svoj klub i svoj grad. Još jedna jako bitna stvar, meni jako draga. Danas mi je rođendan i na današnji dan to. Vratio sam se u svoju kuću. Znate svi za mene koji su moji sportski rezultati što se tiče sportskog direktora. Imao sam prvi mandat u Vojvodini, gde smo isto konsolidovali ekipu, napravili ekipu, pobedili famoznu Sampdoriju 4-0. Posle toga sam otišao iz Spartaka u Subotice, u saradnji sa klubom, dosta dopreme u tom istom klubu, izlazak u Evropu, afirmacija i prodaja mladih igrača. Izazovi koji su mi predstavljeni u mom klubu u Vojvodini poklapaju se sa mojim vizijama što se tiče fudbala. Željan sam i spreman da uđem, ne bih rekao borbu, ali može se, kaže, sigurno, u jednu lepu borbu, meni je to lepa borba, i da vratimo naš klub Voljenina tamo, to ono što je nekad bio, znači proizvodnja naših mladih sopstvenih igrača iz ovoga prelepog rasadnika tamo, da pomladimo ekipu i da vratimo se tamo gde smo nekad bili, da možemo da živimo i od prodaje naših igrača. To su neki ciljevi kluba koje je vrlo rado sam prihvatio. Što se tiče šefa stručnog štaba, predloženo mi je da nastavimo tamo što je pokojni Miša Teo. Ja sam se složio, Đole te dugo poznajem. Znam da može da odgovori svih zahtjeva kluba velikog kao što je Vojvodina i ubeđen sam da ćemo zajedničkim snagama to i ustvariti. Hvala gospodinu Dunđersko, a sada ću zamoliti da se obrati i novi trener ekipe Vojvodine, gospodin Slavoj Čočević. Prvo, teo bih sve da vas pozdravim, da se zahvalim upravi, predsedniku, direktoru na ukazanoj šansi da vodim jedan ovako veliki klub. Jer je to čast i privilegija, koju čast idu i velike obaveze. Svi mi znamo kakve su ambicije kluba. Kao što je rekao i predsednik i direktor, jako sam dobro upoznat sa situacijom, sa planom, koji je moj jedan veliki prijatelj i za mene bio fudbalski genije smislio, to da ekipa Vojvodine bude jedna mlada ekipa, da igraju deca iz vojvodinske škole u što većem broju, što je normalno, jer Vojvodina ima potencijal za to. Radio sam sa mladim igračima, radio sam i sa iskusnim igračima i mislim da je ovo veliki iskorak za mene i da imam dovoljno znanja, energije, da to sve zajedno sprovedemo. Da to ne mogu ja sam, nego moramo svi zajedno. A ja ne sumnjam u to, da sumnjam ne bi bio ovde. Tako da sigurno da će trebati i vremena i strpljenja da se to sprovede, ali opet kažem, uz podršku navijača, medija, naravno ljudi iz kluba i tog stručnog štaba i najbitnijih igrača, mislim da ćemo uspjeti u svemu tome da Vojvodina ostvari svoje ciljeve, da Novi Sad bude ponosan na Vojvodinu. Toliko. Hvala gospodinu Đorđeviću, a sad možemo početi sa vašim pitanjima. Evo. Da mi je naša sportska energija. Kako ste se odlučili baš da dođete u Vojvodinu? Pa ja sve u životu što sam radio, nikad nisam pravio neke velike korake, uvek sam radio korak po korak. Tako i u mlađim kategorijama, pa sam posle Crvena zvezda vojvodinske škole otišao u Radnu Surdulicu, koja je jedna onako sportska sredina, ali nije bila baš u toliko dobrom stanju. I u rekordno vreme uspeli smo to da stabilizujemo i stvarno smo napravili jedan istorijski uspeh. A mogu da kažem da je najveća zasluga igrača za to.
I naravno, kad se napravi jedan dobar rezultat, sigurno da se dobijaju pozivi drugih nekih kluba. Naravno, pošto sam imao testnu saradnju sa Milanom Kusanovićem, ni jedan kontakt nismo imali do možda pre njegove smrti mjesec, dva dana na temu Vojvodine. Ja sam imao neke druge pozive, čak i za inostranstvo, međutim, kad dobijete poziv Vojvodine, to je jednostavno, ne razmišljate ni o jednom drugom klubu, ne razmišljate o financijama, jednostavno, kao što sam rekao na početku, to je jedan veliki iskorak u mojoj karijeri, ja sam ambiciozan i smatram da Vojvodina kao klub može da odgovori mojim ambicijama. To je da se borimo za trofeje, da igramo dobar fudbal, dopadni fudbal i da budemo konkurentni što se tiče Zvezde i Partizana. Znači, Vojvodina već mora da i prošle godine isto bila konkurentna, ali mislim da sa drugačijom malo politikom, sa drugačijim igračima, da ih jače ugrozimo. Tako da, kad sam dobio poziv, nijednog momenta nisam se dvumio, sve sam stojio sa strane i samo sam čekao dogovor sa Vojvodinom. Lala je prevashodno moj drug, jedan ozbiljni trener i napravljene ozbiljne rezultate na koji grad Novi Sad i navijači mogu da budu ponosni. U životu, naročito u sportu, uvijek trebate da imate svoje neke ciljeve i svoje neke ambicije. Opet kažem, trudit ćemo se da te rezultate napravimo ili prestignemo, ali opet kažem, prevashodno je sad da se stabilizuje ekipa, da ovaj plan počnemo polako da sprovodimo, tako da korak po korak, sigurno ovo što kažem, da treba mi da napravimo, da sprovedemo ovo što je zamišljeno, a rezultati će doći. Da ću uspjeti u tome ili neću, najbitnije je da Vojvodina bude zadovoljna. Da li već imate planove nova pojačanja za narednu sezonu? Dobro, pošto smo juče onako definitivno postali posto trener, u dogovoru neformalnom sa direktorom i već nešto u glavi imamo, ali to će još na ta pitanja direktor treba da odgovori, zato što uz moju konstataciju on dovodi igrače. Direktore, imate mali prostor za manevar, kao što je i predsjednik rekao za par nedelje reći, počinje tipa mora biti na okupu, ozbiljan posao i pred vama i pred novim trenerom. Kao što ste rekli, pre svega to je uigravanje tima, s obzirom da će većina sadašnjih protivnica nije produžila saradnju. Sigurno su sad možda i već sve oči javnosti uprte više u vas nekako u novog trenera. Kako se vi, da li vi imate neki plan već od prilike, radili ste dosta, pogotovo na području Vojvodine, znamo su gledali ste i mali, velike utakmice, sve. Znate sve što je Vojvodine nedostajalo, to su da su igrače iz manje sredine odlazili u Beograd pre nego Novi Sad. Da li možemo očekivati nešto drugo, neku drugu, kako bi ste rekao, da ostanu ovdje gdje su i odrasli? Pa, da ne mislim da treba, ne bi prihvatio ovaj posao, verovatno. Znači, ne mogu da govorim koji su to igrači. Lepo mi je, drago mi je što znaš sve da sam dosta pratio. Ja već imam neke moje spiske u glavi, to što sam juče bio u Spartaku. Znači, neću da ja sad govorim da je Spartak i Vojvodina. Nama je najvažnije, mladi, dobri igrači, pogodni za transfer. Ja sam zbog toga došao ovdje i u saradnji sa šefom i sa upravnim odborom ćemo to sigurno napraviti. Znači, ne bi isticao imena, moj spisak je malo područan već. Tako da o tome ne brinite. Malo je vremena, ali evo, čim završimo ovu konferenciju danas, mi smo već u kancelariji na sastanku sa svim informacijama koji igrači ostaju u Vojvodini, s kojima se priča za podržatak saradnje, s kojima ne, i na osnovu toga će praviti posao tima. I naravno, deca koja će biti priključena 100% pravom timu. Na osnovu duplirati pozicije nećemo, gomilati igrača nećemo sigurno, pravit ćemo samo da bude čist kvalitet, da bi naši klinci imali što više prostora da napravimo. A na što je Slavo Đurđević, evo čisto pitanje je stručni štab, da li je to moj standardan, ko će se činiti stručni štab i ako možete da kažete na koliko je potpisan ovaj ugovor, nije tako? Naravno, ugovor je potpisan na dve godine, na moju radost. Ja mislim da ovo što treba se sprovede, za to treba vreme i strpljenje. Što tiče mog stručnog štaba, ja sam samo doveo jednog pomoćnika koji je sarađivao sa mnom tri godine, Peđu Rađelovića, koji je imao jednu vrhunsku karijeru, koji je samostalno radio u Voždovcu u mlađim kategorijama, radio
Crvenoj zvezdi je radio sad sa mnom u Radniku i Surovici. Moja ideja je bila da u mom stručnom štabu što više ljudi bude iz Vojvodine, jer ja dolazim u njihovu kuću. Tako da uz pomoć direktora napravio sam stručni štab koji meni treba da pomogne, znači ne samo na terenu i van terena. Ja sam mogu da dovedem kompletan svoj stručni štab, ali mi nemamo ni vremena ni da se adaptiramo na to. Ovako sam odlučio samo jednog prvog saradnika, da svi drugi budu iz Vojvodine i da što pre probamo da se onako skupimo, ako tako mogu da kažem, i da počnemo da radimo punu paru. Kako se čini kompleks ovaj? Sigurno niste prvi put ovde, ali sigurno i to neka uvertira za... Pa nisam prvi put ovde, ali ne bude lažno skroman, baš sam sad pričao s pomoćnikom kad smo dolazili ovde, odmah se vidi da je ovo jedan preozbiljan klub. Hvala i želim vam uspeh. Hvala. Ako se interesuje, nemamo vremena da dopuniti ko je ostao u stručnom štabu, ko je priključen. Možemo. Prvom timu, naravno. Sale dobio svoj pomoć, Čađole dobio svoj pomoćnika, naravno što je meni jako drago što je došao, pošto sam prilika da upoznam kako radi, znači bit će nam odličan. Priključili smo gospodina Saleta Radunovića iz Omljinske škole, to je isto bila želja našeg pokona Kosana, koji će se baviti sa mladim igračima, faktički samo ćemo ga prebaciti i gore da nastavi rad koji je odlično obavio u Omljinskoj školi. Oba dva kondicionalna trenera ostaju u prvom timu, jedan i drugi Sale. I jedina smena će biti što je Milan Jovanić je otišao i doveli smo Srđana Žakulu kao trenera golmana, bivšeg kapitena Vojvodine i bivšeg osvajača kupa, tako da mislim da smo upakovali na stručni štab pun volje, želje, harizme i poznavanja Vojvodine, poznavanja ciljeva, tako da mislim da ćemo odlično priču napraviti. I se prekazao to štaba? I se kada to štaba napade steče, nema ništa. U Vraga nema ništa, tako je. Hvala. Da li nešto tema? Uskoro kreću i evropska takmičenja. Imaćete derbi na Kupi Vojvodine. Kako su neka očekivanja od tog novoformiranog takmičenja i da li Vojvodina možda može da dođe čak i do grupne faze? Dobro, sigurno kad se bavite sportom, sigurno da uvek imate te ciljeve i ambicije. Normalno da Vojvodina kao klub sigurno će sve da pokuša da uđe u grupnu fazu. Dakle, kažem, ovo je jedan početak, niti znamo s kim igramo prvo kolo, drugo. Znači, jako mi je sad onako komplikovano bi rekao da ti odgovorim na to pitanje, ali sigurno ima da se spremamo, koji god u tom momentu budemo napravili ekipu i sigurno ćemo sve raditi da prođemo, sve što treba da prođemo, da uđemo u grupnu fazu. Vojvodina je takav klub, to očekuju navijači, da ćemo uspjeti u tome, ne znam, ali sigurno da ćemo sve uraditi da uspemo. Ovo je samo tačno kada počinju pripreme, da li ste to dogovorili na neki datum. I drugo pitanje, verovatno neću sad govoriti, ali na meni je da pitam. Da li se razmišlja u pravcu angažovanja tih pojačanja o Tufekđiću ili o povratku možda Makarića? Ja znam da je i nerealno možda u ovom trenutku. Ali je to ono što je zanimljivo, verovatno. Zanimljivo. Za obojicu. I možda ono Tufekđića, ali... A dobro, sedmo počinjemo, imamo prozivku, testiranja i počinjemo sad. Ja bih samo htio da kažem, i Tufa i Makaricu je po meni dva najbolja, među najboljima igrača u ligi, na njihovom mestu. Kad bi nam bilo ko došao od njihova, sigurno bi to bilo jedno ozbiljno pojačanje. Ali mislim da što se tiče Makarića, tu sam baš upućen, s njim sam u kontaktu. Ja mislim da je pre 2-3 dana izjavio da bi se vratio kad tad u godinu. On je dete Vojvodine, ovde je bio kapiten. Inače, meni pokojni Milan Kosanović mnogo pomogao kad sam došao u Surdulicu, baš u odnosu sa njim. Tako da on je bio dosta onako i nezadovoljan nekim stvarima, ali uz prave savete pokazuje ozbiljan kvalitet koji je ovde napravio, dole ga je potvrdio. Kad bi došao ovde, mislim da bi Vojvodina bila jača 50% nego što je sad. A što se tiče Tufe, on nije toliko špic, on je polušpic. Odrastao je u Zvezdi, školovan igrač. Vidjeli ste šta radi zadnje dve godine u Superligi,
serijski igrač. Ja sam siguran da isto kažem, kad bi on došao, bili bi mnogo jači. Ali ja lično mislim da je to nerealno. A možda bi bio. Kažu, nikad ne reci nikad. I ja bih volio najviše, nego znam. I što će mi u glavi? Imaćete informaciju, znam je vrijeme sigurno. Dobro. O svemu. Hvala. Dalje vaš pitanje? Ako nema više pitanja, sljedeće fotografije sam i sa Šabanom.